Sa nama je trener Lotara, gospodin Marko Maksimović. Gospodine Maksimoviću, renoviran teren Tušnja, odlična utakmica, svi, možemo slobodno reći, uvjeti odlični za jedan dobar susret. Na kraju poraz vašeg tima 2-1, pa komentar. Pa sigurno, kao što ste rekli, stvarno je bilo zadovoljstvo igrati ovdje na Tušnju, na, ja bih rekao, perfektnom terenu. Jedna jako dobra utakmica, ja bih rekao da smo mi odigrali jednu jako dobru utakmicu. Danas ovdje dosta stvari je bilo dobro, međutim, presudio je individualni kvalitet dva igrača, ja bih rekao Slobode, koja su na većem nivou od ostatka igrača, da kažem, obje ekipe, Vranjiša i ovog Huseinovića, tako da na kraju, kad se sve sabere, možda smo mogli da uzmemo više, nismo, ali pohvalio bi ambijent i publiku i sve, i čestitam Slobodnoj pobjedi. Mi se okrećemo dalje, ostaje 11 kola do kraja prvenstva, otvorena je borba, ista je meta, isto ostajanje, da kažemo, 5 ili 6 ekipa će se boriti do samog kraja. Kažem, mislim da imamo začin da žalimo danas, ali ovom prilikom ipak čestitam Slobodi na zasluženu pobjedu. Hvala i mnogo sreće u nastavku. Hvala vam.